Poštovani gledaoci, želim vam još jednom dobro jutro. Ukoliko ste se tek sada uključili u naš program, televizije Naša, emisija Uz jutarnju kafu, moje ime je Mirela Živković, ali ovo je emisija Uživo i naš naredni gost, nešto malo kasnije, zbog gužve u saobraćaju, a za to vreme ja ću vam prelistati današnje novine. Evo, krenut ćemo od lista Danas. Glavna tema jeste, između ostalog, jesu i protesti u Kosovskoj Mitrovici, ali i bivši lider Pokreta slobodnih građana Janković, koji kaže izbrišite sve moje podatke. Dakle, doskorašnji predsjednik Pokreta slobodnih građana iščlanio se iz tog pokreta i o tome obavestio novo rukovodstvo, kako je preneo portal Glas Podrinja. Kako se navodi, on je u mailu upućenom na adresu Pokreta slobodnih građana čestitao na novom rukovodstvu i novom političkom putu. Zatim, kao što sam rekla, Marko Jakšić o šetnjama i o protestima 1 od 5 miliona i na Kosovu i Metohiji. Prema Jakšićevim rečima, glavni cilj šetnje je da se, bez obzira na to koliko će ljudi biti prisutno, pošalje poruka svima, ali u prvom redu političkim predstavnicima u Beogradu. Ako bih nekog voleo da vidim tog dana ovde, to su momci iz Lokalnog fronta, kaže za Danas odbornik Marko Jakšić. Zatim idemo dalje. Nema zajedničke liste, Ne davimo Beograd za Saveza za Srbiju. To kaže Radomir Lazović iz Ne davimo Beograd za Danas o budućoj saradnji sa opozicijom. On kaže, Ne davimo Beograd, osim saradnje i učešća u aktivnostima opozicije na rušenje ove vlasti i borbi za fer i poštene izbore, neće se previše približavati opozicionom bloku Saveza za Srbiju, te neće ni biti deo zajedničke liste 1 od 5 miliona koju Savez predlaže kolegama iz opozicije nakon uspostavljanja uslova za održavanje fer i poštenih izbora. Zatim, ja se izvinjam, evo upravo su nam javili da nam je stigao gost, kao što sam rekla. I evo možemo da nastavimo dobro jutro i dobrodošlo. Evo, ovo je zaista spontano i na kraju krajeva uživo. Evo, ja ću pročitati i najavu koju smo pripremili, a to je da su poslanici Demokratske stranke predsjedniku Slovenije Borutu Pahoru u Skupštini Srbije predali materijal o napadima na predstavnike opozicije i na medije i predstavnici opozicije su mu uputili izvinjenje zbog bojkota sednice i istakli da je to učinjeno jer je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić stavio parlament u svoj džep. Materijal i fotografije slovenačkom predsjedniku su predali narodni poslanici Maja Videnović i Balša Božović, koji je, kao što sam rekla, i moj gost. Šta se tu dešavalo u Skupštini? Pre svega, dobro jutro vama i vašim gledalacima. Hvala što ste me pozvali. Dogodilo se to da je jedan predsjednik jedne evropske države došao u posetu Srbiji. Međutim, došao je u parlament koji ne funkcioniše odavno, koji predstavlja isključivo poligon za da kažem, vređanje opozicionih lidera, građana pre svega Srbije, od strane vladajuće većine. Nismo, kao što znate, imali apsolutno prostor i po samom poslovniku i po zakonu ono što pripada opoziciji da koristimo. Zatim smo odlučili da ne ispane da smo bojkotovali gospodina Pahora, da mu priđemo u holu Narodne skupštine, da mu objasnimo situaciju, da mu kažemo kako je stanje u medijima danas, da se zahvalimo i njemu, i Sloveniji, i njegovoj partiji koja je podržavala Srbiju na evropskom putu. A kažete da ste mu predali materijal i fotografije? Kakve fotografije ste mu predali? Kakve materijale? Fotografije, dakle, šta se sve onako u nekim najkraćim crtama dešavalo u Srbiji i šta je sve dovelo do ovih masovnih protesta širom Srbije? Od ubistva Olivera Ivanovića, pokušaja ubistva Borka Stefanovića, do slika protesta svih i svih gradova i opština širom Srbije. Naravno i onaj Ibarski marš čuveni koji su organizovali momci i devojke iz Lokalnog fronta iz Kraljeva. Dakle, mnoge stvari koje su potresale Srbiju, ugrožavale demokratiju u Srbiji, napadi na novinare, cenzura u medijima, predali smo mnoge izveštaje koji govore o tome i to je ono negde gde smo mi zajedno i sa njegovom partijom sarađivali poslednjih 7 godina. Je li on bio iznenađen kada smo to predali? Jeste bio iznenađen, ali je na kraju shvatio šta se zapravo dogodilo. On je vrlo dobro upoznat sa stanjem ljudskih prava u Srbiji i on je neko čija je partija sve vreme kroz Evropski parlament, dakle poslanici Evropskog parlamenta iz partije gospodina Pahora su sve vreme u evropski izveštaje stavljali stanje ljudskih prava u Srbiji. Ako se setite Sava Male, to je upravo urađeno preko evropskih parlamentaraca iz Slovenije koji su
upućivali celu Evropi šta se zapravo dešava u Srbiji. Kakvu reakciju očekujete? Očekujem još tešnju saradnju, očekujem da proevropska strana opozicije bude još aktivnija, jer zaista smatramo da bez evropske budućnosti Srbije, budućnosti u Srbiji apsolutno nema. Međutim, ni ovaj potez koji ste vi načinili u Skupštini nije imao zajedničke stavove opozicije. Nije imao zajedničke stavove i to je negde sasvim jasno. Boško Obradović je imao potpuno suprotan stav od demokrata, i mi smo iz tog razloga, i ne samo iz tog, nego smo želeli da kažemo da jednostavno u okviru Saveza za Srbiju očigledno je da postoje različite politike, ali se mi naravno ne stidimo naše proevropske politike i mi ne odstupamo od proevropske politike i smatramo da je veoma važno da sada u ovom predpolitičkom društvu budemo na neki način svi zajedno oko nekih osnovnih ciljeva, a na kraju kada oslobodimo tržište političko i kada ga liberalizujemo i kada ga učinimo poštenim, onda ćemo kandidovati jednu i drugu politiku i videti ko u Srbiji zapravo ima većinu. To danas nije moguće. Vi danas ne možete da kandidujete ni jednu politiku, osim ove vladajuće Aleksandra Vučića, koja je lažna politika evropskih integracija, koja izoluje Srbiju i koja će izolovati u narednih nekoliko godina, pre svega od regiona, a sve vidimo više i od Evrope, od evropskih vrednosti, od zakona koji su na snazi u Srbiji. Imamo politička ubistva, imamo pokušaj ubistva, imamo napade na novinare i medije, imamo apsolutnu cenzuru, imamo to da vašim kolegama pale kuće, pokušavaju da ih ubiju, imamo naručivanja ubistva od strane predsednika opština koji su članovi Srpske napredne stranke. Da vam ne pričam da se to dešava po celoj Srbiji. I ono što je danas, po čemu je Srbija poznata u regionu, jeste upravo po tim političkim pritiscima, i ne samo pritiscima, nego rekao bih i fizičkim napadima, što se ne dešava ni u regionu, a kamoli u Evropi. Da, ali hajde da se vratimo na Skupštinu Srbije, da krenemo od toga, pa ćemo se kasnije, da kažem, proširiti pitanja i na ostale teme. Šta se dešava u Skupštini? Kakav je to trend? Imamo i vređanje Aleksandre Jerkov prošle godine, ali tako, pa smo onda čuli izjavu Aleksandra Martinovića da to možda i nije baš vređanje. Kako se izboriti sa tom retorikom u Skupštini i kakav je vaš stav? Znate šta, mi smo kao narodni poslanici imali veliku ulogu. Građani su nas svojih 7 godina poslali tamo da jednostavno govorimo u njihovo ime i za njihov račun. Mislim da su oni najhrabriji, a to možete vidjeti po kaznama koje su dobijali i po upravo vređanjima koje su doživjeli. I to želim da vas pitam, s obzirom na to da malo podobijete kaznu. Da, tako je. Neki od nas su među najkažnjavanijim poslanicima u istoriji srpskog parlamentarizma. Zbog čega? Pa zbog toga što govorimo istinu, zato što nećemo da ćutimo, na primjer. Zato što hrabro pitamo ko je ubio Olivera Ivanovića. I zbog čega, na primjer, Bratislav Gašić neće da da službenu belešku koju je Oliver Ivanović izjavu dao u Bezbednostnoj informativnoj agenciji svega možda mesec dana pre nego što je ubijen. On je tu rekao komu preti, odakle mu dolazi opasnost, komu je pretnja po život, zašto su mu zapalili automobil, zašto su mu pretili njegovoj porodici. To sve postoji u Bezbednostnoj informativnoj agenciji, ali mi do dana današnjeg ne znamo, sem po nekim, eto, rekao bih, onako sporadičnim nekim izjavama funkcionera da je istraga u toku, pa ne mogu naravno ništa da kažu javnosti. Mislim da i mnoge druge stvari. Aleksandar Jerkov je tom prilikom rekla da je u pitanju ratni zločinac koji po zakonu Srbije ne može da bude narodni poslanik. Nije to zakon Evropske unije, nije to zakon Ruske federacije, to je naš zakon, domaći zakon. I po tom zakonu Šešelj kao osuđeni ratni zločinac ne može da bude deo parlamenta. Dobila je te uvrede na koje je vladajuća većina, apsolutno Maja Gojković koja je predsjednica Skupštine, administrativni odbor koji vodi Aleksandar Martinović uz naravno političku podršku Aleksandra Vučića. To je definitivno, bez Aleksandra Vučića tamo nijedna odluka tog tipa ne može da se donese. Dakle, on upravlja parlamentom, on upravlja vladom, on upravlja, pokušava, a vidim i uspevam u velikom delu i kada je nezavisna grana vlasti sudstvo u pitanju, pokušava da tužilaštvo sprečava u nekim istragama i to je, kako da vam kažem, jedna atmosfera u kojoj je opoziciji jedino ostalo, s obzirom da se hrabro borila u tom parlamentu, s obzirom da je veliki pritisak bio iz parlamenta, složit ćete se i kada su u pitanju Beograd na vodi i Sava Mala i krađa beba
i mnoge druge neke stvari, zakone koje smo mi predlagali u parlamentu, na primjer da se vrate penzije, da se vrate plate policajcima, vojsci i tako dalje, zdravstvenim radnicima. Ukazivali smo na odlazak, 600.000 ljudi je otišlo u ovih 7 godina iz Srbije. I pritisak je bio veliki, uspevali smo, nismo se plašili, bili smo kažnjavani, ali to nam je na kraju i posao, na to se ne žalimo, pristali smo na to. I sada je došlo do toga da tamo više ne možete da ostvarite apsolutno ništa, jer su građani odlučili, gledajući sve to 7 godina, da izađu na ulice. Pozvali su i nas da im se pridružimo i u 50 gradova i opština imate proteste koji su svakoga dana, svakoga drugoga dana ili u Beogradu svake subote. Dakle, ono što je bitno za nas jeste da nastavimo van institucionalni pritisak na režim. Tako što ćemo mi kao narodni poslanici bojkotovati plenarne sednice, a s druge strane biti kao narodni poslanici koji su u bojkotu sa građanima i nastaviti da pritiskamo režim do ostvarivanja onih naših ciljeva koji su neophodni da bi društvo bilo slobodno. To je vaš stav za ubuduće, ali tako? Tako je. Imamo, samo pomenuo bih, imamo nekoliko, sada razgovori su u toku. Dakle, važno je da kažemo kako će Srbija izgledati posle Vučića. Dakle, ne možemo onda kao mi sada, demokrate, da namećemo nešto ili nameće neko iz Saveza za Srbiju ili neko sa potpuno druge. Znači, mislim da je važno da razgovaramo o tome. Jedna mlada organizacija, Ne dajmo Beograd, koja je bila poznata po tome što se bavila lokalnim temama, je imala svoj neki predlog koji je juče baš stavila na znanje javnosti. Dakle, to su sve stvari o kojima treba da se razgovara i mislim da je pre svega važna nenasilna društvena promjena, jer u odnosu na to da li se zalažemo za nasilnu ili nenasilnu društvenu promjenu, mi crtamo kako će Srbija izgledati posle Aleksandra Vučića. Da, ali ja sam upravo pročitala u Danasu da nema zajedničke liste Ne davimo Beograd sa Savezom za Srbiju. To je apsolutno i očekivano. Dobro. Opozicija ne treba da bude na jednoj listi. Dobro. Opozicija treba da bude jedinstvena kada su u pitanju izborni uslovi. Dobro. Dakle, mi imamo neke zajedničke naše ciljeve koji su preduslov za izbore i u tome ćemo biti svi zajedno, to su oni rekli. A kada se ostvare, onda ćemo u skladu sa politikama odlučivati da li ćemo ići zajedno u koaliciji, odvojeno i tako dalje. Da li ćemo bojkotovati izbore ukoliko se ne ispuniti uslovi? Da, to je stav, čini mi se, svake opozicione, iskreno opozicione političke opcije. Ja samo želim da vas pitam još jedno pitanje, da ne zaboravim. Vi ste inače dobili ste i kazne od Maje Gojković. Zbog čega ste vi konkretno dobili kazne? Zato što sam tražio da se poštuju pravila u Skupštini. Eto, samo zbog toga. Samo zbog toga. Niko nije bio niti nepristojan, niti sam ikada nekoga uvredio. Šta ste vi konkretno rekli to za skupštinskom govornicom, pa ste dobili kaznu? Tražio sam reč po poslovniku. Dobro. Da bih ukazao na nepravilnosti i uvrede koje je Martinović uputio Maji Videnović, mojoj koleginici. Rekao mi je Majin potpredsednik da ja nemam prava na to. Ja sam rekao kako nemam prava na to. To piše u poslovniku da je pravo, osnovno pravo poslanika da uvek traži povredu poslovnika. On je rekao da ne želi da se raspravlja, Maja Gojković je ušla, dala mi posle te opomene još dve opomene, tako da sam ovu poslednju sednicu završio sa najvećim brojem opomena, ali to nije uopšte tema, ne sećam se ni kad je bilo ko od nas primio celu platu, pravo da vam kažem, od početka ovog saziva, ali su to sve potpuno nebitne stvari, zato što smo mi svesni da smo tamo isključivo u funkciji onih koji trpe najveći mogući pritisak, a to su građani, koji ne žive dobro, koji žive u strahu, koji svakoga dana strepe za sebe, za svoju porodicu, za svoju decu, i to je ono što nas održava u ovom entuzijazmu da nastavimo ovu borbu. Da, ali bojkot Skupštine, vi predstavljate građane, građani su vas birali, i s druge strane, dakle, gde ćete predstavljati sada građane, ako u bojkotu je... Znate kako, narodni poslanik ima nekoliko svojih funkcija. Jedna je plenarna sednica, jedna je na odborima skupštinskim, jedna je u narodu. Dakle, mi smo inače tako raspodeljeni da je uvek neko bio u sali, neko je bio na licu mesta, neko je bio po gradovima i opštinama. Dakle, politički život se vodi po celoj Srbiji. Bićemo na protestima, bićemo aktivni u regionu, bićemo aktivni sa našim evropskim partnerima, putovaćemo po
evropskim adresama da bi ukazali na ono što Aleksandar Vučić pokušava da sakrije. U regionu ćemo se takođe truditi da našim bratskim narodima, ali tako i prijateljskim državama ukažemo na sve ono što su izgubljena prava za građane Srbije. Dakle, imamo mnogo aktivnosti. Pritisak na vladu je takođe tu, upravo zbog toga što vi bojkotujete tu sednicu. Otvorit ćemo na kraju parlament za građane. To nije parlament Maje Gojković i to ne može da bude parlament Maje Gojković. Predložit ćemo da građani ulaze u taj parlament i da se tu održavaju pitanja, odgovori u holu, ispred Skupštine, u samoj Skupštini, po kancelarijama poslaničkih grupa koje su izrazile želju da bi bojkotovale plenarne sednice. Dakle, ima još mnogo i mnogo načina na koje građani zajedno sa narodnim svojim poslanicima mogu da pritiskaju ovaj sistem. Sada ćemo govoriti o Savezu za Srbiju i pretpostavljam da kako vi sad gledate to, Pokret slobodnih građana ipak se nije priključio Savezu. Pokret slobodnih građana je Pokret slobodnih građana. Dobro. Imaju novog predsednika. Dobro. Oni, to je njihovo pravo, naravno. Apsolutno. Jeste očekivali da se ipak priključe sa novim predsednikom? Pa, kako vam kažem, ne znam šta sam očekivao. Ja negde onako usput, što zbog godina, što zbog negde interesovanja, negde i poznajem Sergeja Trifunovića. Dakle, ne znam, on je novo lice u politici. Dosta je impulsivan, pa jednostavno nisam ništa mogao sa sigurnošću da kažem šta će biti stav, ali se potpuno slažem i prihvatam to što cenim, dakle svačiji stav, iako se možda ne slažem sa istim, prihvatam i cenim i poštujem ga i mislim da je dobro da se što više ljudi uključi u politički život u Srbiji. Pokazao je hrabrost, on je rekao i da lično mnogo rizikuje time što je ušao u politiku. Slažem se sa tim. Svako od nas je rizikovao dosta i rizikuje i dalje i mislim da će to verovatno biti još tako nekih novina i pored tog Pokreta slobodnih građana na političkoj sceni Srbije. Dakle, očekujemo i predloge i aktivnosti i sve ono što čini jedan pokret aktivnim i politički jakim. Ipak se negde očekivalo da se Pokret slobodnih građana priključi, zar ne? Pa negde je to bilo možda logično, s obzirom da je takva bila kandidatura, tamo su valjda bila dva kandidata, jedan je bio protiv toga, ja sam očekivao da će Sergej biti za to, ali, kako da vam kažem, to je negde u skladu sa njegovim političkim stavom i iskustvom potpuno nešto što je u redu za nas. Dakle, nemamo ništa protiv toga. Mi smo rekli da i u samom Savezu, Savez nema politiku. Savez ima različite politike unutar sebe, ali se okupio zbog nekih osnovnih ciljeva. I te neke osnovne ciljeve ćemo sprovoditi zajedno. Da li očekujete da će se još neke političke opcije priključiti Savezu u ovom trenutku? Pa ja mislim da je Savez dosta uspeo da apsorbuje različite te neke političke grupacije. Ne znam ko je još tu ostao, s obzirom da imamo neke prodemokratske... Malo pre nam je dostao Srpski patriotski savez, Radovan Tvrdišić i Srpskog patriotskog saveza. Ne znam mnogo o Srpskom patriotskom savezu, ali šta su... Aleksandar Šapić je predsednik. A, patriotski savez, da, Spas, da, izvinjam se. Aleksandar Šapić je rekao da neće, to je takođe njegovo pravo, on je predsednik, je uspešan. Oni su rekli da neće, ali su spremni da razgovaraju. Da, spremni su da razgovaraju, pa dobro, sa svima treba razgovarati, otvoreni smo uvek za razgovor. On je rekao da neće biti deo Saveza za Srbiju, što je takođe potpuno u redu i on ima svoj način kako se bori i da opstane Novi Beograd kao opština i on kao predsednik ovoj opštine Novi Beograd. Dakle, potpuno je sve transparentno i ne vidim uopšte... Svako odlučuje na kraju o svojoj političkoj sudbini i u odnosu na raspoloženje građana procenjuje da li treba da bude s jedne ili sa druge, treće, pete strane. U petak je bio sastanak opozicije, odnosno Savez za Srbiju. Kada očekujete da će biti sledeći? Da, non stop. To se svaki dan dešava. Dakle, to je konstantno zasedanje. Šta je to novo? Pa nas informišite. Znate kako, taj je sada ugovor, dakle, Bane Trifunović, koji je nezvanični ili zvanični lider protesta, to je definitivno i meni je drago zbog toga i on je jedan sjajan, ne samo glumac, nego i ovako čovjek, evo mogu da vam kažem, i mislim da je neko ko je dosta legitimiteta uneo u ovaj deo političke borbe.
Nekako je sve to izgledalo mnogo građanskije nego što se činilo na početku. On je uspeo da probudi tu jednu veliku energiju kao prvo neformalni lider protesta, a onda na kraju i govornik svake subote u Beogradu, i mislim da je uspeo u tome. On je pozvao opoziciju potpuno očekivano. Hajde da vidimo šta sad vi imate da ponudite nama, i sada Savez za Srbiju svakodnevno sastanči i u konstantnom zasedanju želi da ponudi taj ugovor narodu. Tako vi hoćete da kažete da je Branislav Trifunović probudio građane da izađu i da protestuju, onda je rekao opoziciji hajde seberite se i vodite ovaj narod, i vi sad kažete Branislavu Trifunoviću hvala. Ne. Zahvaljujem mu se iskreno, ne, hvala, nisi više potreban, naprotiv. Ne, nisam to mislila, hvala zbog svega što si učinio do sada. Hvala, molim te, ostani i dalje tu. Dakle, to je bila moja intencija. A što se tiče opozicije, znate kako, mnogi građani su sumnjičavi, čak i prema nekima iz opozicije. I to je normalno. Dakle, Vučić je došao na vlast nekim greškama prethodnih političkih struktura. Sada su te političke strukture i dalje prisutne. Mnogi su shvatili da su pogrešili, mnogi misle i dalje da nisu pogrešili, tako dalje. Ali tu smo. Imate potpuno nove generacije političara u svim tim političkim strukturama. Dakle, komplikovana je situacija. Ali je opravdano što su građani koji su protiv Aleksandra Vučića ponekada skeptični prema nekima iz opozicije. I zato hvala Banetu Trifunoviću koji pokušava da povrati poverenje u politički život u Srbiji i u političare koji su potpuno opravdano na lošem glasu generalno. I zato mislim da je uradio veliku stvar kada je rekao hajde vi sada napravite korak, pošto ne vodite vi proteste, hajde napravite korak da bi građani rekli mi to želimo, super je ponuda, sada ćemo da šetamo sa vama na čelu. I mislim da je to fair. I zato, iz tog razloga, mislim da je to stalno zasedanje sada, ne samo Saveza za Srbiju, nego i ostalih političkih opcija, u toku, zato što se svako sada trudi da napravi najbolju ponudu koja će građanima biti najprimamljivija i zanimljivija, i nekako vratiti poverenje u taj politički život u Srbiji. Ali moram da vas pitam, svakako da ima i onih građana i koji izlaze na proteste i koji jesu za opoziciju, ali ipak svesni su grešaka Demokratske stranke iz prošlosti. Kako ćete vi promeniti? Kako ćete promeniti? Da li, šta ste promenili i čega ste to sve... Promenili smo nekoliko predsednika, pre svega, od tada ovih 7 godina. Promenili smo nekoliko političkih rukovodstava, nekoliko generacija je tu došlo i na čelo stranke, i mislim da imate mnogo onih koji su danas u Demokratskoj stranci kao i predsednik Demokratske stranke, koji nikada ne bio na nekoj izvršnoj funkciji kao u vladi, nije bio u gradu, nije bio na nekoj izvršnoj funkciji, gde bi još možda neka trunka sumnje ostala da je možda uticao kako ne treba na neke stvari. Mi ne bežimo od toga zato što smo ponosni na ono što smo postigli u Srbiji do 2012. godine. Mi smo otvorili Srbiju u tih poslednjih nekoliko godina pre 2012. godine, spojili Srbiju sa Evropom, uključili je u razne integracije, otvorili je ka svetu, liberalizovali je, učinili, znate kako, tada ste imali predsednika Srbije koji je popio čašicu alkohola na stadionu i već sutra dan je odgovarao pred prekršajnim sudom. Vi danas imate predsednika Srbije koji milijarde evra gleda kako se ispumpavaju iz Srbije i apsolutno ništa ne radi. Dakle, ne možemo da govorimo ni o kakvim sličnostima. Naprotiv, dakle, taj režim danas je jednostavno upropastio javne resurse, osiromašio građane. Imali ste režim demokratske, odnosno, pardon, Demokratsku stranku na čelu sa Borisom Tadićem koji je dosta, kako vam kažem, ulivao sigurnost da ne može neko da se ubije na ulici zato što je politički neistomišljenik. Dakle, potpuno je bilo drugačije i mi smo ponosni na to. Bilo je grešaka, iz tog razloga su se verovatno i menjale sve te strukture u Demokratskoj stranci. Demokratska stranka je svesna mnogih stvari koje nisu urađene ili transparentno ili, rekao bih, u skladu sa očekivanjima prospekt oktobarske Srbije i tako dalje, ali ne možete uvek da ostvarite 100% plan. Ono što je bila negde namera jeste da Srbija bude članica Evropske unije, u tome
smo malo odužili, imali smo, sećate se, i Koštunicu koji je kočio taj proces, imali smo ubistvo predsednika Demokratske stranke Zorana Đinđića koji je ukočio taj proces. Dakle, mi smo nekako uvek bili na toj prvoj liniji fronta. Ali uvek za evropske integracije, za evropske vrednosti i za modernu Srbiju. E sada kada nas često nije poslužila sreća ili kada su nam okolnosti bile takve da nismo mogli da uradimo sve, kažem mi, iako ja nikada nisam bio na vlasti, nikada nisam imao neku ulogu u ovoj odlučivanju, ponosan sam na to što je Đinđićevska vlada uradila, što je uradila vlada Borisa Tadića, dobro za Srbiju. Da je bilo grešaka, bilo je, njih smo svesni, imate nove generacije koje ne snose tu odgovornost, na njima je da ponude nešto novo i da zadobiju ponovo poverenje građana. Ali znate kako kažu, samo ovi da ne dođu ponovo na vlast ili samo oni ili da. Šta? Svesan sam toga, da, svesan sam toga i mislim da ste, to je opravdano. Pa verujte mi da je to opravdano i ne možete nikome da, ne možemo mi sada da se... Dakle, tražite po drugi put poverenje građana. Poverenje građana mora da se zadobije svakoga dana. Na svakom protestu vi zadobijate ili gubite poverenje građana. Dakle, sve je u politici važno, svaki dan je važan. Ne samo ono, e, dobar dan, mi smo došli, izaberite sada nas umjesto Aleksandra Vučića, sada ćemo mi. Ne. Dakle, svaki dan je važan. Kako se ponašate prema evropskom lideru, predsjedniku Slovenije, koja je jedna prijateljska zemlja. I to je važno. Važno je to da ne ličite na Aleksandra Vučića. Da ako se s jedne strane glasa na zvonce u Skupštini Republike Srbije, ne može onda niko da kaže... narodnim poslanicima izlaziti iz Skupštine. Ne, narodni poslanik je vlasnik mandata, mi koji smo se borili u Skupštini, mi ćemo da donesemo odluku da li ćemo i kada da izađemo iz Skupštine. Naša je odluka da mi napustimo parlament, da se razumemo. Niko ne može da vas prisili na to. Naša je odluka to. I odluka Demokratske stranke je bila da savjetuje svoj poslanički klub, hajde da zajedno sednemo i da razmišljamo o aktualnoj političkoj situaciji, da li ima potrebe, nema potrebe, da li više ima smisla ostajati, nema smisla. Naravno, mi znamo to zato što smo svakoga dana unutra i mi smo rekli, ne, to je naša odluka, mi ćemo da donesemo tu odluku zato što smo se kao demokrate borili 7 godina, evo, i bili u prvoj liniji fronta. Mi smo bili 7 godina na naslovnim stranama tabloida. Kako da vam kažem, svih 7 godina. I mi smo bili sve vreme u rovovskoj borbi. Dakle, mi onda imamo i najveće prava da donosimo ove te odluke. Ali je na kraju da predlažemo i tražimo poverenje građana. A ne sada, kako da vam kažem, to sada ide strašno teško u situaciji kada vas konstantno osporavaju. Pa čak negde i iz opozicije, što je potpuno normalno. Dakle, imate i neke opozicione opcije koje osporavaju da ovi dođu, da se ovi ne vrate. Dakle, imali smo novine. Je li to nož u leđa u ovom trenutku ili ne? Pa znate kako, sve je legitimno u politici. Dakle, vi možete postaviti, svako pitanje je legitimno. Dakle, ne možemo da se sada mi zalažemo kao Vučić, ne slažem se s pitanjem. Je li tako? Vi možete pitati što god hoćete. Dobro. I to je ono što, tako mi vidimo Srbiju. Jer ako vi do tančina to sada istresete sve... A evo i recite nam... Tako je, da. Ali recite nam, evo, ko vas to iz opozicije najviše napada u ovom trenutku? Pa znate kako, tu su razna neslaganja. Imate neke koji smatraju da... Imate dva koncepta. Zapravo u opoziciji. Jedan koncept je, ajde mi da pomognemo Vučiću da Srbija bude pristojna, zato što on ima kao ogromnu podršku, a drugi koncept je, ne može Srbija da bude pristojna sa Aleksandrom Vučićem. I sada, kako da vam kažem, sad građani biraju između te dve opcije. Dakle, ja mislim da dok je Aleksandar Vučić tu, da Srbija nema priliku da bude pristojna. I kako da vam kažem, imate opozicionare koji misle da mogu. Čekajte, kakve sad veze ima politika koja je pristalica Aleksandra Vučića, opoziciona, sa napadima na Demokratsku stranku? Pa zato što smo... To povezujete? Da, povezujem zato što smo mi pristalice politike da dok je Aleksandar Vučić tu, ne može Srbija da bude pristalina. I onda smo tu u različitom mišljenju, nisu to neki napadi, to su više onako neke... Prozivke ili već, kako to vidite? Pa dobro, neke strelice, ali je toga uvek bilo, toga će uvek biti, mi verujemo u ono što radimo, to je najvažnije. Dakle, ako vi i ja sada sedim u studiju i vi me pitate kako danas izgleda četvoročlana porodica u Srbiji, sa svim njihovim problemima, sa svim onim što njih tišti svakoga dana, zebnja, novac, računi, ludilo, sistem vrednosti, da li dete u školi, pa se roditelji polako boje kad se vrati iz škole, šta će da donese iz škole, mislim, da li, pa kako je to okruženje. Dakle, hoću da vam kažem, u odnosu na to, ništa nije bitno. I mi zbog njih
smo potpuno posvećeni ovom poslu, da upristojimo Srbiju, da učinimo normalnu, da se ne ratuje nikada više, da političke protivnike saslušate i da ih ne smatrate protivnicima, nego neistomišljenicima, da zaštitite one ljude koji sve ovo gledaju već suviše dugo i ne vide neko svetlo na kraju tunela. Dakle, iz tog razloga mislimo da Srbija treba da bude uređena po uzoru na evropske države, a ne neke istočnjačke. Da jednostavno mi budemo ti koji će imati vladavinu prava, slobodne medije, da vi možete uvek da pozovete nekog u studiju, da pitate nešto, da se ne dogovaramo ispred studija, kao što se u nekim televizijama to radi. Evo, ovde se nismo dogovarali. Naravno, zato što... Zato što učivo je emisija, mi se kasnili, eto, imamo sada i dokaz. Zbog saobraćaja. Da se nismo zaista dogovarali. Ali hoću da vam kažem da je stvarno to zapravo suština. Da vi budete slobodni, na primjer, da pitate i da se ne bojite za svoju bezbednost. To je takođe važno. Da, a da li su do tog evropskog puta i do uređene države protesti jedini način ili su izbori protest? Ili su izbori način? Znate kako, mi se ne bojimo izbora, to čisto da razrešimo to. Dakle, kada imate izbore koji su fair, mi idemo na njih. Zato što mislimo da mi možemo da pobedimo Aleksandra Vučića. Dakle, mi verujemo. U ovom trenutku da su fair izbori, vi sutra da budu izbori, vi biste mogli. Mi danas. Ma ne sutra, danas. Evo, da su danas fair uslovi, mi danas izlazimo na izbore. Ja verujem da je uvek u Srbiji onih pristojnih više i onih koji uviđaju šta je zapravo na političkoj sceni, mislim, šta je zapravo budućnost Srbije i kako treba da bude. Mislim da nas je više nego, što bi rekao Oliver Ivanović, ima nas više nego Aleksandra Vučića i njegove svite. Dakle, problem je u tome što ti fair uslovi ne postoje. Ako budu postojali, mi ćemo da izađemo i pobedit ćemo ga. Ako ne budu postojali fair uslovi, mi ćemo bojkotovati i dalje nastaviti da delegitimizujemo sistem, ne bi li pritisli i Evropu i region i ceo svet da utiču na to da pomogu građanima Srbije da dobiju fair uslove. Hajde još jednom nam samo recite, dosta se priča o izbornom zakonu i o izborima, o uslovima izbora. Koji su po vama fair izbori, odnosno fair uslovi izbora. Tako je, to je super pitanje. Dakle, da budemo potpuno onako načisto, šta to znači u praksi? To u praksi znači da niko ne može da vam kupi ličnu kartu, da kada odete da glasate iz paravana, da znate da je vaš glas sigurno tajan, dakle, da ne može niko da vas snima, da ne može niko da vam preti, da ne može niko da vas zove noć pred i da kaže, vaša ćerka radi u toj i toj firmi, razmisli malo i tako dalje. Pa, da se ne dele specijalne olovke, da nemate spiskove ispred biračkih mesta, gde znaju ko je kada glasao, da li je glasao, kako je glasao i tako dalje. Da nemate bugarski voz, te listiće koje vi vraćate pa uzimate ove zaokružene i stavljate. Dakle, to su fair uslovi. Da, na primjer, javnom servisu, RTS-u, imamo 30 minuta za vlast i 30 minuta za opoziciju. Dakle, to je valjda fair. Da vidimo, kako vam kažem, u nekim nacionalnim frekvencijama drugih privatnih televizija, da vidimo da li to nacionalno dobro, nacionalna frekvencija je nacionalno dobro, to je dobro svih nas, svih građana Srbije. Dakle, ako su oni kao privatne televizije to dobile od Aleksandra Vučića ili REM-a, dakle, da vidimo kako se to regulatorno telo ponaša u skladu sa interesima građana ili u skladu sa interesima Aleksandra Vučića. Dakle, da vidimo gde je to pošteno. Znate kako oni rade? Imamo tablu šahovsku i sad Vučić ima poređane sve figurice ove bele, je li tako? On igra prvi potez, a s kontra strane opozicija koja nema uopšte figurice, nego ima samo tri pijuna. I on kaže, e, sad idemo na izbore i sad pa ajde pobedite me. Dakle, nema toga. Izbori moraju da budu potpuno fair. I da bi bili fair, mi sada... Hajde, rekli ste koji su nepravilnosti, ali kako mislite da ne dođe do tih nepravilnosti? Šta je sve potrebno da se uradi? Tako je. Dakle, potrebno je pre svega da izbori budu posmatrani ne samo od strane opozicije i da budu kontrolisani, nego je potrebno da Evropa se uključi u njih i da OEBS bude takođe taj koji će apsolutno imati uvid u to šta se dešava. Potrebno je da donesemo određene zakone, pa čak i promenu izbornog zakona, promenu možda izbornog sistema, dakle, kada je u pitanju izbor narodnih poslanika, dakle, ovaj sistem ovakav većinski, da li je on kao partijski, da li ono se uvek glasa za Aleksandra Vučića, pa čak i kada su izbori u nekoj mesnoj zajednici, u nekom delu opštine u Srbiji, ili ćemo mi da kažemo u toj mesnoj zajednici se bira između mene i vas. Dakle, naša imena i prezimena da budu na nekom izbornom listiću, a ne uvek Srbija pobeđuje Aleksandar Vučić. Dakle, a plus svi mediji koje on ima iza sebe i onda ljudima je onako negde
potpuno jasno kada kažete ok, ja ne poznajem drugi, ali znam Aleksandra Vučića. Ali ako donesemo zakon da se ne kandiduje Aleksandar Vučić, nego da se kandidujemo vi i ja, pa možda ste vi ispred jedne, ja ispred druge opcije, onda jednostavno građani više nekako imaju slobodnije pravo, nekako dolazi do nekog boljeg prezentovanja volje građana. A ne ovako da vi imate situaciju koju u parlamentu oni govore 16 sati, mi govorimo 5 minuta i oni kažu to je pošteno. Ne, to nije pošteno. I dok god bude tako, mi ne želimo da uđemo unutra. I dok god ne budu izborni uslovi ovakvi, mi ne želimo da učestvujemo na tim izborima. A onda vas sve to sporava. Onda vam dođe neki državnik i kaže nemojte se ljutite, ali više od polovine građana Srbije ne priznaje vas kao predsjednika i predsjednicu vlade i ovaj parlament. Dakle, vi nemate legitimitet da predstavljate Srbiju. E onda je politički sistem u krizi. E onda mi nastavljamo da vršimo taj pritisak sve dok se Vučić sam ne odluči da li će da, ne znam, pobegne u Ujedinjene Arapske Emirate zajedno sa svojim novcem i svojom porodicom ili će da, kako da vam kažem, raspiše neke fair izbore kao što su se desili u Makedoniji na kojima je Zoran Zaev pobedio. Također je tamo bio sličan slučaj. Dakle, mi želimo da izborimo ta svoja prava, sada već van institucionalno, ali onda da utičemo i pritiskamo i policiju, i vojsku, i sudstvo, i tužilaštvo, i profesore, da imamo štrajkove, pa setite se 5. oktobra. Tek kada je cijela Srbija bila u štrajku i kada su rekle službe mi dalje više predsjedniče Slobodan Miloševiću ne možemo dalje, taj sistem je pao. Dakle, hajde da vidimo kako i na koji način, ali mora da bude nenasilno. Dakle, mi se ne zalažemo za nasilje. Mi se zalažemo za nenasilnu društvenu promjenu. Dakle, promjena izbornog zakona i promjena izbornih uslova, protesti. Tako je. To je kao vid pritiska. I nešto što se zove građanska neposlušnost. Ali već su vam se pridružili i profesori i studenti. Koga još očekujete? Očekujemo radnike, očekujemo sindikate, očekujemo fabrike, očekujemo sve do privatnog sektora. Dakle, cela Srbija očekujemo da stane zato što ovo radi, što radi Aleksandar Vučić, zaista nije fair i nije pošteno. Dakle, ovaj narod je pravdoljubiv i mi želimo da sve bude pravedno i pošteno. Posle toga neka se biraju neki novi, neka bude nekih novih opcija, nekih novih političara, ne moraju uopšte da budu stari, evo stari su rekli mi nećemo, bit će neki novi. Dakle, hoću da vam kažem, važno je da od Srbije napravimo pristojno mesto za život. U suprotnom, svi će da odu odavde. Mi ćemo ostati jedna pustara, jedna pustinja u kojoj više niko neće želiti da živi. Imaćete samo penzionere u Srbiji. Svako mlad će gledati ili u region da ode ili da ode u Evropu i jednostavno budućnosti Srbije sa tim nema. Želim da vas pitam, generalno naša izlaznost na izbore nije velika. Kako se obratiti onim građanima koji ne izlaze na izbore, koji ne žele da glasaju jer im je muka i od ovih i od onih i od trećih i od levih i tako dalje, već znaju oni koji me slušaju o čemu govorim. Tako je, dakle 5. oktobra je bila ogromna izlaznost, upravo zbog tih koji do tada nisu izlazili na izbore. Ali oni su tada glasali, imam utisak, više protiv Slobodana Miloševića, sada će možda glasati protiv Aleksandra Vučića, možda ponegde malo izbunjeni, više se uvek negde glasa protiv ovog. Demokratska opozicija Srbije u ono vreme je ipak dala da se glasa za nešto. Tako da nije dovoljno biti samo protiv. Morate, zato je Bane Trifunović pozvao, ajde dajte nam da budemo za. I to je super i mislim da je on ubao nekako tu metu u centar. Dok se ta ponuda ne svidi građanima, nema promjena, verujte mi, nema energije. I zato je lopta u dvorištu opozicije. Iz tog razloga ja verujem da će biti dovoljno mudrih, pametnih, strpljivih, koji će to uraditi u interesu ne svom ličnom, nego u interesu građana i u interesu što brže promene ovog pogubnog režima i sistema. Dakle, mislite ukoliko izađu na ulice i radnici i zatim sindikati i tako dalje i tako dalje, da ćete motivisati i one ljudi koji nisu izlazili do sada na izbore da ipak izađu? Naravno, zato što je to pitanje, to je referendum o tome, o dostojanstvu. Dobro. To je na tom papiriću stoji, jel vi gubite svoje dostojanstvo ili čuvate svoje dostojanstvo. I onda i oni koji su apolitični izađu i kažu je... A kako ćete ohrabriti radnike s obzirom na to da se plaše vjerojatno za svoje radne mjesta, za svoju platu, za svoju porodicu? Tako što ćemo kao političari da idemo i da pričamo. Mislim, mnogo se stide političari u Srbiji. Dakle, idemo, želimo da razgovaramo s ljudima. Želimo da im kažemo šta će se dogoditi. Na protestima. Ne samo na protestima, pred fabrikama, sa sindikatima, u razgovoru sa mnogim pokretima,
širom zemlje, dakle sa nastavnicima, sa policajcima, sa mnogima koji jednostavno svakoga dana vide gde ide, u kom pravcu ide Srbija. I to mora da se... To meni sada zvuči kao predizborna kampanja. Znate kako, to je, rekao jedan analitičar, to je aktivan bojkot. Hoću da vam kažem, mi s jedne strane bojkotujemo institucije i van institucionalno. Sada idemo u kampanju. Kampanju protiv ovog režima. A da li ćemo izaći na nefer izbora ili hoćemo, to je sada stvar taktike. Ali mi imamo svoj cilj. Ljudi, probudite se, radi se o vašim sudbinama, o vašim životima, izađemo na ulicu da parališemo sistem Aleksandra Vučića. Kad bude paralisan, on više nema mehanizme kao Slobodan Milošević. I onda dolazi do nenasilne društvene promjene. Da li tako što će se raspisati neki izbori fair? Kako vam kažem, do te mere, do tog usijanja je 2000-te bila da Milošević čak i pod svojim uslovima nije mogao više da pobedi na izborima. To će se dogoditi Aleksandru Vučiću. Dakle, bolje mu je što pre, i pozivam ga, što pre to da uradi, jer će posle mnogo više da boli. Jedan od 5 miliona se proširio na Kosovo, u Kosovskoj Mitrovici su zakazani protesti, baš stav o tome? To znači da se ti ljudi ne boje i da kriminalci koji predstavljaju Aleksandra Vučića na severnom delu Kosova apsolutno više nemaju kontrolu nad onim što se dešava među građanima, i drago mi je zbog toga, i to znači da se Srbija oslobađa straha. Kada su uspeli ti ljudi, tamo je najveći strah trenutno, kada su oni uspjeli da se slobode straha i kada su oni, jednostavno treba ih podržati, i mislim, tamo je najveći strah, biću jedan od onih koji bi bio vrlo rad da ode i da ih podrži. Zato što mislim da je tamo najveći strah iz prostog razloga što su deo mafije, šverceri, kriminalci, ti koji su napravili jednu veliku koaliciju, jednu teritoriju bez vladavine prava, zarobili sever Kosova, gde pretežno žive građani srpske nacionalnosti, i ubili Olivera Ivanovića kao lidera lokalnog i nastavili tamo da se ponašaju kao dahije. Dakle, hoću da vam kažem da je veoma važno da se svaki deo Srbije oslobodi straha. Kad su mogli građani u Severnoj Kosovskoj Mitrovici, sasvim sam siguran da ne postoji ni jedan jedini razlog zbog koje bi se neko plašio u drugom delu Srbije. Hvala vam mnogo na razgovoru. Hvala vam mnogo što ste me pozvali. U emisiji Uz jutarnju kafu. Poštovani gledalci, stigli smo do kraja emisije. Moj gost je bio Balša Božović, poslanik u Narodnoj skupštini Srbije. Vidimo se i sutra u 10 sati, a vi ostanite uz kanal Televizije Naša.